Dumbija. Bravo. Veš, šta je lagano, ne? Evo. Ну так води. Aj. Mali. Buhi. Bravo. Buhi. Buhi se šladna u trevuško non stop. Bravo, Kole. Kaj je 12? 15. Koliko? 15. V Kidričaju, u Radnji. Ja spoštujem sve igralce, jaz jih poznam. Dobro, ful se ideš ko Jaz jih poznam. Dal sem Čakaj. 3. Mitja Viler. Bravo, Vežki. Kako sam ti objasnio, je. Top. Dare, vrši. Tough question. Zdaj bom malo bleknil. Ok, Svoboda Tuzla. Osijek. Zato kada je prišao u Maribor imao je 33 godine. A što nisi rekao zašto je to se...